U Pirotskoj gimnaziji ove godine ima mesta za 130 učenika u 5 odeljenja. Za polaganje prijemnog ispita za bilingvalno odeljenje prijavila su se 24 učenika, a za odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo 27. Prijemni ispit polagaće 8. i 9. maja. Sutra, u subotu dakle, i u nedelju, biće prijemni ispit za učenike koji upisuju bilingvalno odeljenje, dakle odeljenje gde se jedan deo nastave izvodi na francuskom jeziku. U subotu od 10 do 12 biće pisani deo ispita, a u nedelju od 10 do 12 usmeni deo ispita. U nedelju će biti prijemni ispit za učenike koji su se prijavili za odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, i ovaj prijemni ispit traje od 10 do 12 časova. Za bilingvalno odeljenje deca polažu francuski jezik, za specijalizovano odeljenje za računarstvo i informatiku deca polažu matematiku, test rade. Testovi za upis u bilingvalno odeljenje biće pregledani u Pirotskoj gimnaziji, dok će se testovi učenika sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo rangirati u Matematičkoj gimnaziji Bora Stanković u Nišu. Prijemni ispit za učenike sa posebnim sposobnostima za scensku i audio umetnost biće održan 16. maja u gimnaziji. Inače, specijalizovane odeljenja mogu maksimalno da imaju 20 učenika, a najmanje 15, a bilingvalno odeljenje može imati 30 učenika najviše, a 15 najmanje. Što se tiče ostalih odeljenja koje upisujemo, to jeste jedno odeljenje društveno-jezičkog smera 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera 30 učenika. Dakle, pored ova dva odeljenja imamo i specijalizovane odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, rekla sam najviše 20 učenika, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti najviše 20 učenika, i odeljenje matematičkog smera ili bilingvalno odeljenje gde se nastava odvija jednim delom na francuskom jeziku do 30 učenika. Potrebno je da učenici na prijemni ispit dođu 45 minuta pre početka ispita kako bi blagovremeno pronašli kabinet u kom će polagati prijemni. Na prijemni ispit potrebno je poneti pribor za pisanje i đačku knjižicu. Učenici koji polažu prijemni ispit za informatiku i računarstvo treba još da ponesu i lenjire, šestar i digitron sa osnovnim funkcijama.